Kao što ste čuli i videli u našem programu, u ponedeljak su počeli prvi radovi na izgradnji metroa u Beogradu na Makiškom polju. Istovremeno, građani i organizacije zabrinuti zbog vode i izvorišta održali su protest na istom mestu. Među ljudima koji su bili na tom protestu je i arhitekta Dragoljub Bakić, koji je i gost teme dana u danu uživo. Dobro večer i hvala vam na vašem vremenu za N1. Dobro večer. Da li mislite da je blokadom u ponedeljak dovoljno skrenuta pažnja Beograđanima, ali i građanima cele Srbije, da vodoizvorišta mogu biti ugrožena gradnjom metroa? Pa, Beograđani još nisu svesni i nisu dovoljno obavešteni, ali ono što je dobro, što ste vi, mediji, shvatili, pa su udarne vesti u prvoj sekundi dnevnika je Makiš. To je vrlo važno. Do sad je bio u 25. minutu. U novinama je takođe, onim normalnim novinama, na prvoj strani, a bio je na 25. Tako da već je to dovoljan učinak da skrene pažnju kolika je važnost Makiša i šta će se dogoditi ako bilo šta od te tri stvari koje napadaju Makiša, napada ga metro, napada ga naselje od 40.000 ljudi i napada ga Rio Tinto. Znači, Makiš je napadnut sa tri strana i vlast je rešena da ga osvoji, a mi smo rešeni da ga odbranimo. I to je bilo, taj nagovešte je bio u ponedeljak, vrlo uspešan, pogotovo što su se svi okupili, skoro sve organizacije, skoro sve partije i stranke, i nadamo se da će to doći u pamet vlastima da se sa Makiša povuku. E sad, vlasti i bageri, niti ništa od mašina se nije povuklo tog dana sa Makiša i izgradnja metroa se nastavlja. Na koji način vidite onda da su nadležni prihvatili primedbe ili videli kakav otpor to u građanstvu izaziva? Prvo, ja mislim da je taj metro Kobajagi metro. I to je bilo Kobajagi otvaranje. Sve je istorijski korak, a nema nikoga. Ja lično mislim da od metro nema ništa. I da je to samo jedna izborna igranka koju su priređivali i 18. i prošle godine, znači i ove godine. I da to je toliko ozbiljna. To je toliko ozbiljan jedan projekat, najveći infrastrukturni, koji košta mnogo i to ne može da služi za realizaciju nekakav projekat koji su uradili tri građanina. Pazite, u prvu liniju metroa su uradili tri građanina. Dva pravnika i jedan ekonomista. I sva trojica rade u državnoj službi. Jedan je prvi u državnoj službi, najviši po rangu u državnoj službi, drugi je jedan iz vlade, a treći je jedan iz gradske uprave. Oni su seli i napravili projekat. I rekli i Englezima, koji su radili smart plan, i Francuzima, koji su posle to razrađivali, prva linija mora bude ovakva. A to je toliko pogrešno. Zbog čega su, ajde da pretpostavimo da su samo oni radili plan, zbog čega su oni rešili da linija bude takva? Evo, čuli smo juče u emisiji Da razumemo, smo imali takođe istu temu o metrou i rekli ste mi da ste gledali i ne znam da li ste čuli zamenika gradonačelnika tom prilikom koji govori o nekoj studiji prema kojoj se tačno merilo koliko ljudi očekuje saobraćaj u kom delu grada u datom trenutku i eto to pokazuje opravdanost ove linije. Zbog čega ne ova linija? Zbog čega? Kad ste već pomenuli tog gradskog službenika, on je jedan od ovih troje građana što su projektovali metro. On je pre neki dan izjavio nešto što od čega bi trebalo da se stidi, a to je da za svih ovih 50 godina naši inženjeri ne znaju ništa, da su to neznalice i da sve što su napravili, to su dečji crteži. Ja mogu sad da vam nabrojim imena tih gromada od inženjera. I Branu Jovina, i Ocu Katanića, i Miku Maletina, i naše saobraćajce, koji su izvanredni inženjeri.
I on mora kao službenik grada da zna da je do sada, da to nije 50 godina, 80 godina se radi i razmišlja o metrou. Od prvog generalnog plana 1923. Već tada su postojale ideje da se prokopa tunel železnički, da spoji Savski i Dunavski amfiteatar. Pa je onda došla 38. kad su tri linije uspostavljane kao ideja koje se nisu menjale 80 godina. 80 godina su konstantna bili ta tri pravca, a prvi je uvek bio 80 godina pravac visoko sa Zvezdare, Ustanička, pa grebenom bulevara Revolucije, pored Vukovog spomenika, pored Ašmajdana, Ferazije, pa na Brankov most, pa preko Brankovog mosta ili novog metro mosta prema Novom Beogradu i Zemunu. I tu ne treba biti mnogo pametan. Treba svakog dana popodne samo pogledati kako izgleda Brankov most iz Gazela. I vi vidite gde su zakrčenja. I vi vidite gde su najveća opterećenja. Znači, prva linija mora da bude ta od istoka na zapad. Ne može da bude ovo, da, kako su ova gospoda uredila, da to bude kroz močvare Save i kroz močvare Dunava da se vodi metro skroz pod zemljom. To je besmislica i to je bezvredno. I to naša etika, našeg inženjerstva, to mora da spreči. Ne može ceo građanski fakultet da se ogradi i tačka, ništa, pojela maca. Ne, mi moramo vidimo zašto se ogradio građanski fakultet. Zašto? Šta tu ne valja? To nije završena priča. To ne sme da se dozvoli. I suviše ozbiljna stvar da bi se bile... Ovo su dečije igre. Ovo. A ne ono što su radili naši inženjeri 50 godina. E sad, vi izražavate sumnju da ono što se desilo u ponedeljak, da je počelo, u stvari da je prva faza gradnje metroa, da je to uopšte nešto što će biti finalizovano. Kako mislite, u stvari, da se to, kao što vi želite, spreči, da se, dakle, ne nastavi sa tim radovima? Pa mora da se spreči. Kako će da se spreči, vidjet ćemo. Prvo ćemo da probamo aprila meseca da sprečimo. Kad budu izbori, pa kad se opamete građani, pa kad izađu iz svog komfora, iz svojih soba, pa izađu da glasaju i vide šta se dešava u Beogradu uopšte za ovih 10 godina. E, pazite, razvoj jednog grada pre svega zavisi, ključno pitanje, razvoj infrastrukture. Nema razvoja jednog grada bez razvoja infrastrukture. A razvoj te infrastrukture osnovno je saobraćaj. E sad, za posljednjih 10 godina, kako imamo novu gradsku vlast, šta je urađeno po pitanju infrastrukture i saobraćaja i komunalnih infrastrukturnih kapitalnih projekta? Ništa. Je li urađena građevinska stanica? Nije. Samo je ova jedna ukinuta. Je li urađena autobuska stanica? Nije. Je li napravljen tunel koji spaja Savski amfiteatar sa, jer tako jedino možda reši deo saobraćaja Beograda na vodi? Nije. Je li urađen most preko Save? Nije. Je li urađen most preko Dunava? Nije. Je li završen poluprsten kroz Beograd? Nije. Je li završena obilaznica oko Beograda? Nije. Je li završen interceptor koji je glavni kanalizacioni kolektor? Nije. Je li napravljena neka fabrika za pričavanje? Nije. Šta je napravljeno? Samo se zidaju kući i kvadrati, a infrastruktura stoji. To je učinak ove vlasti. I to će zaustaviti saobraćaj u ovom gradu. Nema, saobraćaj će da stane. Gotova priča. E sad mi inženjeri, jedan deo inženjera je tamo podanika koji moraju da slušaju šta im političari kažu, ali ipak ima, evo, kao što je građanski fakultet, ali ali vera, svi drugi ćute, i saobraćeni, i arhitektonski, svi ćute. Ali da, ali vera, onda njima Vesić odgovori s uvažavanjem, vi niste izgradili ni milimetar. Metro. Što ste rekli, nisam? Vesić odgovori na te primedbe, odnosno na ograđivanje građevinskog fakulteta, kaže, s uvažavanjem vi niste izgradili ni milimetar metroa. Pa jel opet hoćete da komentarišem? Ja ne bih da komentarišem tog službenika iz grada. Ja sam sad naveo građevince koji su... Pazite, 82. mi smo imali gotov projekat. Upravo ljudi sa građevinskog fakulteta i oca Katinić i Maletin su građevinci i to prvoklasni građevinski inženjeri. Prema tome, nije tačno da nisu uradili ni milimetar. I nije tačno, kaže, nisu skupili jedan euro. Pa to su sve neistine. Mi smo 1982. skupili 200 miliona dolara.
I to je bio samodoprinos da počnemo da gradimo metro. Ali smo, nažalost, pre 40 godina imali istu situaciju jednog gradonačelnika koji apsolutno nije se bavio svojim poslom, a iako je bio arhitekta, i drugu ličnost u gradu koji je bio njegov zamenik i koji je radio šta je hteo. I on je rekao, taj projekat koji je ekipa Brane Jovin uradila, da bace, zakopa u jednoj rupi, a on je otišao i izmerio koracima Resavsku ulicu, general Ždanov, i rekao, tramvaj. I sad šta se dešava? Pazite, mi smo 68. imali skoro gotove projekte koje je radila Železnica Jugoslovenska. Pa smo imali 82. Pa smo imali ovaj projekat 2012. koji je radio EŽIS, koji je u stvari jedan dobar projekat. I gde je specijalna radna grupa napravila vrlo dobre podloge, dat nalog gradonačelniku, tada je gradonačelnik bio Dragan Đilas, da on dalje preduzme po korake. Boris Tadić kao predsednik sa Sarkozijem potpisao ugovor o zajedničkoj saradnji i o strateškom partnerstvu za metro. Donela Francuska, dala donaciju da se urade idejne projekti. Sve to završeno 12. Dolazi nova vlast, na prevrat menjaju gradonačelnika i to potpuno bacaju. Daju nalog sada ovim Englezima da naprave novi smart plan i evo kako će da idu linije. I oni odrede linije da bi se spojile Makiš, Beograd na vodi, Dorćol, Luka Beograd, Karaburma, Kej, sve do Ade Huje. Kao neki budući, oni to zovu investicioni resursi. Kome to treba? Pazite, Makiš, vi kad krenete od Ade Mola, tamo, od Ade Sigalije, a prođete tamo gde se završava Čukarička padina naselje, gde je onaj nadvožnjak, nad 100 metara odatle gotova tabla piše precrtan Beograd. Nema više atara beogradskog. Šta nas? Kad vi odredite linije metroa, vi ste odredili razvoj grada. Ako te linije metroa vi povučete u pogrešnom pravcu, vi ste pogrešno odredili razvoj grada. I to su oni upravo uradili. Upravo su to uradili. Tamo su njive i kukuruzi kroz koje će da ide prvi pet stanica metro. Da, ali tu je metro nevažan. Tu je važan to naselje koje treba da ima 4,5 miliona kvadrata. Jer njima se usladilo, prošao im je ovaj Beograd na vodi, Beograđani su to olako pustili. To se sad prodaje po 10.000 eura kvadratni metar, kome god to ide i kogod to inkasira. I sad, zašto ne bi to napravili duplo veće, opet je pored Vobelje, opet gleda na reku, opet će da se prodaje u kešu i šta će da se dogodi sa vodoizvorištem? Upropastiće se beogradsko vodoizvorište. A šta, to je da li postoji neka alternativa Makišu? Da li postoji bilo šta na što bi Beograd mogao da računa? Naravno da postoji. Naravno da postoji. Ova prva linija koja spaja Novi Beograd sa Starim Beogradom je jedino ispravno rešenje. I ono postoji u francuskom rešenju EŽIS-a za 12. godinu. Znači, ovo sve skupa treba da se lepo skloni u fioku, a da se vrati projekat EŽIS-a iz 2012. Vrlo jednostavno, razrađen projekat, urađeni idejni projekti, gde metro ide 50% pod zemljom, tamo u centralnim zonama, gde ne može da ide van zemlje. Znači, ukopava se samo polovina metroa, a polovina ide bilo po objektima, po vijaduktima, ili ide po zaštićenim koridorima gde može. Znači, taj metro je mnogo funkcionalniji, on jedino ima smisla, on je duplo, više nego duplo jeftiniji i ima 60 stanica. I on ide, znači, prva linija ide od gore Ustaničke pa preko Brankovog mosta do Novog Beograda i Zemuna, a druga ide čak od groblja Orlovača pa preko Banovog brda, pa prokopa železničke stanice, što je vrlo važno. Na Slaviju, dole na Cvićevu, Pančevački most, Višnjička ulica, Mirjevo.
To je isto oko 40 km kao što su i ove dve linije. Ima 60 stanica i košta duplo jeftinije. Ali kolike su šanse da se u ovakvom jednom momentu projekta koje vlast tako najavljuje i svesrdno podržava projekat menja, zameni ili se zaustavi njegova realizacija? Koji projekat menja? Ovaj iz 12. Ovo metroa, da. Ne, ovaj sada projekat. Ovaj sada ne treba dozvoliti ovakav. Ovo nije projekat, ovo je besmislica. Besmislica je da vi sa Makiškog polja krećete i da uništite i Makiško... Ali oni to rade. Ne rade, oni prevrću neko đubre tamo, niko ništa tamo ne radi. Oni će nešto da porade za izbore, ali nema od toga ništa. To je jednostavno besmislen projekat. To ne sme da se dozvoli. To je besmisleno i bezvredno. Pa mi treba da zovemo Filadelfiju da nam onaj čovek odande kaže da je besmisleno. Jer treba naši inženjeri stalno da gostuju, kao ja što sam ovde, smatram sebe isto ozbiljnim inženjerom, i vi me terate da pričam i da analiziram jednu besmislicu. I ja sebe sad hvatam u neprijatnosti da pričam uopšte o tom projektu koji ne valja ništa. I koji je poguban za Beograd. I koji će da košta basnoslovno, a da ne reši ni jedan saobraćeni problem. Pa to treba da dozvolimo. Evo, Beograđani će valjda jedno da se osvesti i da čuju i da vide. Nemoguće da su tako neobavešteni. Evo, sad, kad se vi nađete na Makišu, na primjer, u ponedeljak i pričate sa ljudima koji su tamo okupljeni, šta je vaš utisak? Da li je ljudima jasno šta Makiš predstavlja za Beograd? Pa ti 500-600 da se... ljudi koji su tamo došli, njima je jasno. E sad, šta misli drugih 1.600.000? Znate kako? A da li će se to promeniti? Da li će biti još možda neki pokušaj ukazivanja na te greške, okupljanja ili protesta? Pa naravno, šta vi misli da mi radimo? Naravno da nam savest nalaže da radimo na tome i da edukujemo ljude i da objašnjavamo ljudima. I ovaj naš ekološki ustanak upravo je na to i pozvao i organizovao te proteste. I tek će biti protesta. To neće tako lako ta igrica njihova da prođe. Jer kao što oni kažu ništa, ovo su dečiji crteži što je 50 godina radili naši inženjeri, tako ja kažem da su ovo igrice dečije koje ne treba ozbiljni inženjeri da prihvate. I to je prvi korak napravio građanski fakultet i rekao stanite ljudi, mi nećemo u tome da učestvujemo. Pa moramo sad da se vratimo na građanski fakultet i da kažemo čekaj, ajde. Daj malo da počnemo da objašnjavamo ljudima šta to ne valja. A tu ne valja ništa. Ali kad postoji toliki otpor da očito ne žele vlasti da čuju struku, jer smo videli to i u pandemiji, kako mislite da se onda taj problem rešava? Pa, kako da se rešava? Evo ovim mojim sedenjem ovde i pričanjem, šta drugo mislim. Iako mi je mrsko da... Pričamo o nečemu što je besmisleno, ali moramo da pričamo i moramo da protestujemo i moramo da ih nateramo da stave prst na čelo i da kažu ne mogu da ulupaju 4-6 ili koliko milijardi. Isto je bilo, isti inženjeri francuski, pre 9 godina napravili za 2 milijarde i 200. Do sada bi posle 9 godina mi imali već skoro dve linije. Mada to što sad oni pričaju, to je izborna priča. Za 8 godina će napraviti dve linije. Pa prosek je 20 meseci 1 kilometra. Mi imamo, znači, skoro 2 godine. Mi imamo 40 kilometra. Pa nema tu bez 20 godina nikakve izgradnje. Mi nemamo gotove projekte. Šta grade kad nemaju projekte? To su samo neke studije izvodljivosti. Nije urađen ni projekat geologije. Znate šta je to? 40 km pojas od 120 metra mora geološki da se istraži. A Beograd? Beograd ima podzemne reke, podzemne pećine, voda u pećini. Šta vam je kad je kopan onaj tunel ispod Terazija, kompletna krtica i sve ono ostalo se zaglavilo u nekom jezeru, u nekoj pećini, zabetoniran ulaz i nikad evo ima koliko, 50 godina od tada. Na tome nije igranka. Beograd je po brdima. Beograd ima čuda ispod zemlje. I to mora ozbiljno da se istraži. Prema tome mora jedan ozbiljan pristup. I mi za to imamo inženjere. Samo što ne smeju da pisnu, jer ih je pritisla politika do te mere da su potpuno podanici postali. Hvala vama što govorite.
Bila je ovo tema dana. Sa mnom je bio arhitekt Dragoljub Bakić. Ostanite i dalje uz nas.